Dobro jutro. Dobro jutro. Nisam te htio budit, spavala si. Imam jedan vrlo važan sastanak, tako da ne mogu. Dobro, sve u redu. Se sjećaš možda jedne crne čarape, sinoć, gdje bi mogla biti? Ovo možda? Ne, da, hvala. Sorry, stvarno mislila da si sama. Ja nisam znao da vi živite zajedno. Ja ću, evo, samo obučem čarapu. I vani sam. Samo polako, sve okej? Ja sam onako u žurbi. Ma sve u redu. Prosti, još jednom. Čujemo se. A ja sam se zatekla u kupovani kad ste vi došli. Sve sam čula. Užasno. Dobro, pokrila sam uši, nisam ništa čula. Okej. I kako je kad si skine gol?